Znaš, u stvari ja se nisam nikad ni rodila. Ispala sam jednoj zvezdi iz Daire. Nisam nikad nikog o tome pitala, jer se kraj mene druga pesma svira. Znaš, u stvari, prvo sam bila u konjskoj grivi, divlje sam po livadi skitala, gledala tužna u oblak sivi, o svemu u sebi uvijek sam ćutala. Znaš, u stvari, posle sam se u šumi skrivala, šuštala jesen i ptice grlila. Pa sam kraj reke žito sanjala. Jedne se zime šuma od mene oprostila. Znaš, u stvari i u sutonu morskom sam živela, penom o hridi divlje udarala. Obalom noćnu tišinu sam parala. U oku sam slani talas ponela. Znaš, u stvari, kada sam već život više od pola proživela, krenula sam da slažem to što sam videla. I kad sam za ljude rečima pričala, zamisli, nisam im se uopšte svidela.